Chester Aja. Evo nas u pecari. Dobrodošli u novi video. Otićemo da vidimo. Čuldigung. Ovako je. Ovako. Gledini. Započnem ovaj video u sred naše kupovine. Jer smo se kasno sjetile da bi ovo mogao biti dobar video. I sad se prosude na kasi, ja se izvinjavam što ti upadam u riječ. Mi u TK Maxu raspravljamo kako nemamo para, kaže nama žena... Izvolite. Rekao hvala. Na naš. Na. Rekao ili da nećemo više pregovarati nigdje. Ne pričamo više pred narodom u Njemačkoj, previše je naših. Ovako, mi smo došli da kupimo poklone svima. Meni je legla plata, ljudi, prva ikad u životu. I ja sam nju odmah potrošila. Ovo je skruži, baba će bez satrat. Odmah je, znači, sruzala platu. Aj, Douglas ima pauzu. Što da radim, što da kažem, što da slažem sad. Moja maj. Douglas, nije Douglas. Douglas. Douglas je čitao. Nebitno da vidimo šta je problem. Madina kupuje prvi poklone svojima, tako da će biti haul od ove kupovine. Tek smo počele. Hajde. Ja ne znam ko daje imena ovim brendovima i šta je, znači, kujo. Došli smo u ritual i evo donijeli nam čaj da pijemo dok šopingujemo. Završili smo prvi dio šopinga. Sad idemo... Ljudi, ja sam dobila platu jutros. Ja sam plakala kao... Ja ne znam, ja sam plakala. Ilda meni govori, ja plaću, ne znam. Dino, što plaćeš, sad ti, što plaćeš, ne mogu ja da progledam. Ja to ti malo platim, ona misle, ja plaćem za ne. Uj, rekao, vloga mi. Plači, rekao, nije joj leglo dovoljno plati. Ne, rekao, kasno. Ne, sretna sam. Ne daj nam da uđemo, zatvorili su nam i rekli su nam da čekamo. Jer Sulejma veličanstveni spava. Evo je. Stavim torbicu, ponesi. Tako, moraš ponijeti, ne mogu ja sve. Kakva? Ili ne moram večera sutra? Što? Sutra. Ne rade sutra. A ja, faja tag je. Gdje sam motorom? Nisam s motorom došla. Ede bo sam motorom. Kad? Nekako si vozio. Joj, nemoj, to je opasno. Nekako vozio, ne u motore. Oj, Bože, hajde ti nama otvori, Lari. Biciklo. A tako reci, ja se nasikira čovječe, ja misla ti vozio. Idemo, mama. Idemo. Vjetar neki. Je li tebi, Lara? Da. Vjetar. Brr! Kiša baba. Nije kiša. Bada. Ne pada. Gdje smo stigli, Emle? Stani, pa što su ljudi pijeli od Puma? Adidas, Melissa. Pa sad ste svi rekli kad smo vam došli. Vrti, mala, vrti! Vidi, oj, zamanta mi se svega mi. Trebala si još jedan krug. Trebala se vrati u rikverc. Pa snimam. Aj. I na primjer, Herzog je na orah je skup radi ovog. Zato što je sjedište ovog svih pumavi sranja, evo ovdje. Nemoj tako da pričaš na YouTube-u. Eno, lopta! Lopta! Opite, ne.
Pa jedna tamo pogleda. Kuda nisi još nikad vidio loptu? Neka lami na njeg na YouTube-u. Ne svađajte se svi, molim vas, budte kulturni. Sreća da mi nađemo primu i dođemo sad. Gdje smo sad? Gdje smo došli? Ode. U action? Da. Kaži u action. Action. Eto tu smo došli. Gledaj! Ne mogu se izgleda nekih čaša i posuda. Ne, hoko. Treća. Voliš tu, Haman? Pa ti si baš vrije... Dino! Ja se ima do jedan paket vode i jednu kulu. Dole. Ćao! Dole i onaj... Dosta ima, rekao dole opadom, nema šanse da će nam moći se upući sad. Može. Ja nosim ovo pred zato pa ću... Okej. Okay. Ljudi, danas je Halloween, by the way. Ko je ovo drugi dan bio? Predok mi se jutro su 10 izašla. Mogu ja vama početi? Može. Ovo je hol svoje koje smo danas kupili. A sad je 7:15, a mi sutra moramo ranit, idemo na posao, moramo se... Ej, pokvaren mi je sad, znaš, već danima. I vidi, tačno vrijeme pokazuje. Tačno, tako se kaže. Za početak kupila sam sve patike. Pokvaren sad, dva puta dnevno pokazuje tačno vrijeme. Vidite patike. One su bile, aj pogađajte, pogađajte, 15 eura. Dobro, dala sam vam eto vremena. Tada. Dala vam je 2 sekunde. Vam kupila ih je u kumi. Druga stvar. To što vi znate, ja sam dobila platu. Rekli smo to danas jedno 3 put. Da. E, ja sam povodom toga počastila sve nas. Ovo sam kupila svoje mami. Jer ona nikad nije imala original torbu. Ajde, morate vidjeti cijenu. To sam ja kupila svoje mami. Aha, ja se kao nisam skontala da se vidim u kadru i gledam bajgonu, zamišljam kako sad ljudima koji tako. I ovo neće... A morat ćemo priklopit. Ovo nećemo objavljivat dok oni ne dođu, a oni dolazi... Kad dolazi? Do sljedeći semci. Da, sljedeći semci. Sljedeći semci, naš Ildani rođendan, a već će biti rođendan pa ćete vi vidjet. Da, moj je rođendan 12. novembra. To sam njoj kupila tašnu. E, da, pa, de, jel ti mrska da dati? Nije, bo, koje hoćeš? Prevuć. Onda sam se izvala. A, ovo je. Ovo je kjesa. Ne, nije, dobro je. Ovo sam kupila svom babi. Jer moj baba nema patika. Šam se šalim, ima patike, ali čovjek neće sve da kupi patike nikad jer mu je žao. E, da sam ja odlučila, rekao idem ja danas da kupim svom taj patike. Jer su... Jer je zaslužio, jer radi, meni je kupavu, kad ja nisam imala para, sad kad imam para, je tako. Pitanje je da li imaš više para posle svega ovoga? Posle svega nemam. Ali sreća, ja uvijek imam nešto tamo, za šteka zna to moja Indira. Tako da ja nisam nikad bez para. Hvala Allahu. Hoćeš ti ovo? Može. Predaj mi štafir. Meni je Dina danas kupila poklon za rođendan. Zapakovanje, ali ovo je Dior Sauvage parfum koji sam ja htjela jako dugo. I meni je danas kupila za jedan dan. Rekla mi, odvela mi, rekla izaberi sebi neki koji se sviđa iz koji god sam ja uzela. Ja sam rekla... Ona nije htjela da kupi. A šta, koji je bio? Jeftin. Ako je bio jeftin, ne... Ja. Ja nju dovela, ljud, sam da ja vama začas ispričam. Ja nju dovela... I da rekao sam izabeži sve parfum koji, znala sam ja koji ona želi, ja sam odšla s namjerom da kupim njoj jer ona želi 2 parfuma. Ja sam odšla, hajde rekao, s namjerom da je kupim jedan od ta dva. I jako, ja sam nju odvela prvo da hajde rekao, uzela ja taj, kad vidim ona se nešto premišlja. Pa da hajde, hoćeš neki drugi,
neće, nemoj ti kupovat, nemoj trošiti pare, nemojte vi trošiti pare na meni. Te buna, šut, malo zaberi, rekla sam, hoću parfim, dobila sam platu, nema frki. Frki nema. Pa meni žao. Cicija. I ja sam tu nju jedva natirala i na kraju ona nije, mi smo ljudi stojali sat vremena u Douglasu, da žena nije htjela da kupi, neće, ne da, otima mi novčanik i nećeš, sat vremena smo mi stojali. Na kraju sam ja njoj rekla, znaš šta, izaći ćeš iz radnje, ja ću da kupim šta ja hoću, neće ja tebe reko pitat, ja te kupim poklon, ja tebe da pitam, jel tako bilo, ne da mi lagat. I na kraju sam ja nju istjerala i otišla kupla i rekao da mi zapakujte, iako ona od prilike znao koji je i ja, on mene zapakuje, nek to je rekao ipak hajde otvori za rođeni dan. I eto zapakovala sam i ja sam. Da, i meni je jako drago, ali bila je jako žao da ona troši pare i zbog toga smo se svađale, ali dobro. Druga stvar, ovo je poklon za Elu od Dine, isto za prvu platicu. Ovo je Ariana Grande unutra, ali vidjet ćete tu video kad one dođu. Da, parfum koji je Ela htjela isto jako dugo da kupi, ali nikad nije stigla da ga uzme. Uvijek dođe nešto drugo, on bi ovako malo skuplji, bla bla bla. Dina je danas uzela Ariana Grande Cloud, ja mislim da se zove. I eto, ja ne upakavam ovako ovu lijepu kuticu. Sve će ne bi nas ližiti. Evo, isključ se. Turno fela. Evo, on će da ostane u ovoj kesici. Ostav ću i svoj sad, hajde šta fali. Pa hajde osmajava. Iduća stvar koja je Dina kupila sebi danas. Ali ona je bila skroz na sniženju. U kultu ova Levi's majica. Nju sam usput, aj reko, nima vezi, sam već da se malo pokazano, nima vezi, nima vezi, nima vezi, nima vrati budu, nije bio tako okreni ga prema suncu. Idemo dalje. Oj, daj se u bubre. Bile smo u Dajmanu, Dajšman. Oš ti prvo svoje. Hoću. Samo da vam ispričam uvod, da vi mene ne napadnite. Ja sam ljudi, ostavila svoje čiznice u Bosni jer ja njih nosam već 2 godine i ja sam kontala reko hajde, nima veze duć, ja reko do decembra u Bosnu. Međutim, ja sam počela raditi, ja ne mogu odmah uzeti do marta. I nema niko da mi dolazi, a što je najgore, ja nisam znala da moji neće u decembru. Kad su ljudi rekli da neće u decembru ići tamo, ja sam rekla ok, ja moram se kup čiznice. I ja odim dole i kupim. To je još prošli mjesec bilo. Da. Putrovare, čiznice, lijepe, prave, zimske. Aha, nije ovo ništa, ovo je nešto malo sam zalijepila. Bench. Pravi. Znači, Dina je kupila sebi čizme, ja sam tražila danas da kupim sebi nove patike. I govorim da Dina, a što ti majke tražiš sebi patike kad ide zima? A ja ljudi imam čizme koje nosim od drugog razreda, srednje, znači jedno već 7-8 godina. I danas dan ih imam, one su meni dobre. A kaže meni Dina, nosaš one patike, znači raspad sistema, što nosiš sebi čizme? Rekao, Dino, svaka čast. Tako treba i onda sam ja zajedno tu odmah pored njenih su bile ove čizme. A i ja sam htjela crni. Daj, rekao, hajde, ne moramo sad pretjerivati. Da imamo sad iste čizme, nema, rekao, veze, nema, uzeti ću ja već. Znači, čizme su mi se svidjele, bože. Bože. I tako da smo kupile sebi po čizme, sad imamo nove čizme. Baš su dobre, baš su dobre. Baš dobro. Odlične. Tako je. Idemo dalje. Bile smo u Actionu. Na Actionu kupile smo... Dakle, valjda nam zubi neće otpas. Da. Kupila nam je Dina 2 pasla ovih... I ljudi, mi, znači, kad smo se preselili, nemamo himski. Šta god da krenemo napisati, jednu smo ukrali od Lari. Šalim se ovu istu montažu, nego je curci ostala. I mi se, onaj, služimo tom, ali... Već je i dijete koristilo, razumiješ, i onda nema veće potrošnje, a mi ne, jesmo mi to rekao, toliki bjebici da mi ne možemo sve kupiti. Aj, bic. Hemiske. Ja sam gledala jedno 16 puta, je li to hemiska, ali... Je li hemiska ili žilet, jel? Da. I kupila sam... Kad smo, apropo žileti, kupile smo sebi biceve. Kupile smo...
Nema sponzora, nema sponzora, ako se neko ne nudi. Drugo ispod bit, znači Colgate sve. Uzeli smo neki spray za... Odnosno parfim je, ja. Obični parfim za žene, ali rekao ja uzeli da stavim u patlo, rekao naš. Moje lijepo kaže, to ti ga legne plaća. Da se možeš pitati patlo. Došla kaže, pa znaš šta, ja ću uzeti ovaj parfim da stavim kad neko dođe da se može naparfemsati ako kao... Ako osjeti kao potrebu, kad bude uvijek da sam pavuša. Rekao, Ilda, ti si dobila, ja vam previše platim. Ali neću lastre po tvoj konto. Kesice za kantu malu našu. I Airwick. Airwick volim, a ljudi, nisam neki dan kupila neki dan. Dobar je. Drugi neće da frca i bug. Kaže, meni Dina, stojimo mi u prodavnici i... Otvorila, govore na meni, otvori, vidi ima lovu gdje čisto ne bude. Znači, narod ovo nekako skine, otpadne, nemam pojma. I ja otvorim i vidim ima i ja došla ovako, kaže Dina, nemoj prskati, ja psst. Ja govorim, ne, nemoj neko prskati. Da, baš Jasmin i još nešto. Ljudi, ovaj dan je bio predug. Apfelblüten. Znala sam da je jabuka u pitanju. Kupile smo podmiru, išli smo u Kaufland, posle svega ovoga. Ljudi, morale smo uzeti od sestri auto jer one... Išli smo sa sestrom. Ja, sa sestrom smo morali ići jer kod nas je... Otvarimo. Toliko nam je trebalo stvari i vode jer nam sad dolaze i gosti i sve. Da je to jedno. I onda smo mi... Dogovorili se da idemo svi zajedno i tako smo još danas udala. Međutim, mi smo izašli jutros baš rano iz kuće i... A što je gori, nije loš? Kako loš puna? Parfim zvoni. Što sam ja radila? Ovdje nešto nije dobro. Ma parfim je bomba. A stvarno je dobar. Ajde, koliko ima neku vice, evo da. Bibi sam kupila, da ne, sad sam se sjetila, gledala poklone, rekao da ne... Možeš pokazat? Ovo sam čvahu kupila. Moj čvah voli... Upa neka... Ove djevojke neke. Da. I tu dođe privjesak, ja sam njoj naručila za sestranci. 5 narukvica. Blackpink, ali ona kad ovo vidim. Ovo je jasučnica za... Jasuče. Jasuče, mislim da je 40 puta 40, ono jasuče, kukor nas. Ja. Pa dobro ima ona ti. Ovo su neke slike njihove sa koncerata, valjda pa one, ja sličice, sve njihove. Mogu magnet. Ja ne znam šta je, ovo je magnet, ili je za telefon, za telefon. Aj ne, za telefon, da, onaj, što zadnije priza, pa kao ne znam, stručni naziv za to. Dvije maske njihove jer oni su kao tam Kinezi, Japanci, Korejci su. Iz Koreje. I oni znači da oni furaju one maske i one ovo na koncertima nose i onda i tu drugi. Još jedno za telefon. Lančić. Volim taj neki setić. I ruksak. Nama je pakivati, neće moći vratiti. Aha, dobro. I ruksak, piše na njoj Blackpink. Kao sportski ovaj. Jenny, Lisa, Rose, nešto, tako se sve zovu. Ja. To ljudi, mi smo vama htjeli da kažemo, mi ćemo sad vama dalje snimat. Ša ima, ša ne ima. Odjavna špica. Hvala vam na gledanju ovog našeg videa, kupovine, shoppinga, hula, ne znam što i kako da nazvem ovaj video. Divni ste, hvala vam na velikim prijateljima, kako mi to znači. Hvala svima koji se pretplatili. Dino, imaš šta pametno da kažeš? Pa... Ne baš. Samo znam da je teško sutra ići na posao. Nebitna informacija. Hvala vam. O, dobila sam tester danas. Mi se vidimo u narednom videu, a dok ti budete pozdravljeni i zdravi. Ćao!